Ovaj program su financira grad Novi Pazar. Prostite što smo malo sačekali da počnemo, ali taman u okviru nekog prihvatljivog vremena. Danas sa nama kolega Borut Rismal i Marko Krečković. I kako smo već naveli na početku, danas je naš cilj je da pričamo o razvojni put jednog startupa na primjeru kompanije Quant. Izazovi, problemi, opet kažem, bolje izazovi. Izazovi, uspjesi, milestone-ovi, šta je to što čini jedan put start-upa i kako su oni prošli. Kolega Marko je jedan od osnivača, a kolega Borut je taj koji im pomaže na tom putu da otprilike postignu što bolji rezultat. Tako da ja bih zamolio Marka da krene sa nekom ovom uvodnom pričom. Zašto, kako, šta vam to htede da krenete sa Quantom, šta je to što vas je motivisalo i šta je to što vas je pokrenulo i kako sve to krenulo od početka, pa ćemo priču dalje razvijati. A vas bih želeo da zamolim da zajednički, na najbolji mogući način iskoristimo to što su gosti tu i da ih pitamo sve ono što smo negde nekog hteli da pitamo, a možda nismo imali prilike ili nam nije dao najbolje objašnjenje. Zdravo svima. Ja bih volio danas da pričamo o dva aspekta. Jedan je taj biznis aspekt stvaranja startupa, drugi je tehnološki, sa izazovima razvoja, jer mislim da bi to bilo interesantno. U suštini, neka osnovna ekipa Quanta, kad smo krenuli da na put rešavanja tog nekog našeg problema koji smo imali, je sastojala se uglavnom od dizajnera. Jer mi smo, dva developera po obrazovanju, ali smo u osnovi radili dosta dizajna i jedan kolega koji je dizajner. Iz te neke potrebe koju smo imali kao servis agencija, smo mi radili za klijente razne neke projekte kreativne i taj, vizualni aspekt i tehnološki, iz naše potrebe smo uvek se vraćali na to da nam treba neki alat za bolje organizovanje dizajn procesa. Jer smo razumeli i dizajn i tehnologiju. I ono što smo u tehnologiji imali kao na raspolaganju od alata, to je mogućnost kolaborativnog rada, svi znate šta je Git. Pitali smo se uvek zašto tako nešto ne postoji u dizajnu. I u suštini Quant je počeo kao produkt koji je trebao da reši problem workflow-a u dizajn timovima i krenuli smo sa idejom da u osnovi tog produkta bude Git tehnologija. Quant je tehnološki je taj početak bio vrlo izazovan, jer je kompleksan produkt. Mi smo, probam da predstavim sad koji smo problem rešavali. Git tehnologija služi za, neko verzionisanje i kolaboraciju na programerskim failovima. Kad pogledate te failove, oni su svi tekstualni, a dizajn failovi su u osnovi binarni, što ne možemo baš design file da opišemo rečima. I onda smo morali da napravimo tehnologiju koja je to ipak nekako mogla. Znači, morali smo napravimo neki naš file format koji nam je omogućio da to smestimo pod Git. Zašto pričamo ovaj tehnološki deo? Zato što različiti proizvodi vam diktiraju način rasta startupa. Quant je bio u početku tehnološki vrlo izazovan i nama je trebalo 2 godine da dođemo do MVP-a. To je taj neki minimalni proizvod koji nam govori da je uopšte nešto upotrebno, da možemo da ga pustimo u test i da vidimo da li to nekom na neki način koristi. Tako da je nama trebalo 2 godine samo da dođemo do MVP-a. Neki drugi produkti imaju drugačiji put jer je taj deo dolaska do MVP-a dosta kraći. Tako da se u tome razlikuje neka strategija kako početi startup. Kada smo videli da je to moguće da se uradi, onda smo krenuli razvoj svega ostalog što
ja kažem, možda uzelo još dve godine razvoja, to se ticalo, znači, i nekog vizualnog aspekta i user interfejs i svega, kad smo imali već neku tehnologiju iza toga. Marko, samo da pitam, kad ste krenuli u stvari, to je sad koliko, šest? Pa to je sad, da, pet i više godina, šest. Da. Na tom putu smo upoznali neke sjajne ljude, nekako nas je to krenulo ka toj Ljubljani, tamo smo upoznali isto partnera u start-upu Roka, koji danas nije tu, i Boruta. Kasnije, da. Da, nešto kasnije Boruta, tako da je sad već to, ajde, da kažemo, i XU ili internacionalni tim, kako god hoćete, ali uglavnom imamo, deo ekipe je ovde u Srbiji, deo je u Sloveniji, deo je u Hrvatskoj, tako da kvant danas je desetak ljudi, ali ti neki, ajde kažem, izazovi konstantno postoje i u smislu biznisa i u smislu tehnologije. Imam ja jedno pitanje za prvu delu iz Imovine. Vi ste radili za vas taj source control, otprilike ste radili, da, kod vas u firmu. Kad je bilo to, kad ste otprilike shvatili, pazi, ovo je korisno i drugima, hajde da razvijamo se? Pa, mislim, ajde kažem da je dve godine trajao razvoj da dođemo do nečega što smo i mi mogli interno da koristimo. I kroz ceo taj proces smo imali tu ideju da će to, da ne, nije samo za internu upotrebu. U suštini smo, neka želja u tom momentu koja je bila je da smo hteli da između ostalog što je taj source kontrola, i da kažemo da smo hteli da napravimo i open source design, da omogućimo timovima da na sličan način kako, to je bila neka početna ideja, ali se ta ideja dosta evoluirala. Mi ako vidimo sad ovde, nigde ne piše da je ovo GitHub za dizajn. Ovo je trenutna naslovna strana, jer smo promenili narativ. Kroz ceo taj proces smo shvatili šta, ajde kažemo, radi kod korisnika. Jer ono što je narativ GitHub za dizajn, to je narativ više za investitore. Da oni mogu da razumeju, jer to je nešto što njima treba približiti. Kad pričamo s investitorima, uvek trebamo svoj produkt da nađemo neki ekvivalent i da ga na taj način postavimo. Da kažemo, ne znam, kad se pojavio Instagram, to je bio, ne znam, Pinterest za društvene mreže. Mislim, bilo je za lične slike. Mislim, takva neka poređenja su imale različite kompanije kada god su pristupale investitorima. Tako da od tog GitHub za dizajn do ovog sharing and sync and share aseta smo došli tako što smo razgovarali sa korisnicima i onda smo njih pitali šta je za vas kvant. I kroz to šta korisnik da kao odgovor je nešto što je onda narativ s kojim treba ići ka korisnicima. Jer mi, kako vidimo taj produkt, je nešto skroz izgleda drugačije od onoga kako ga korisnici vide. Ne trebamo gledati na sebe kao na nekog repera, nego na krajnji korisnik. Prvi klijenti? To je uvek najveći izazov svakog startupa. I dalje imamo razne izazove u tom smislu, jer traženje tog produkt market fita je najteža stvar u razvoju jednog start-upa i moment kad smo ga našli znači da je to već uspešna kompanija. Ja ne mogu da kažem da je kvant još to, mislim, postoje razne merila kad smo našli produkt market fit. Neko kaže da je to kad dođemo do 10 miliona godišnjeg obrta novca, da onda je to zasigurno pronađen produkt market fit, ali postoje neki pokazatelji koji nam mogu reći da smo na dobrom putu. Ta faza, ajde kažemo da se sastoji iz više nekih faza. Prva je da dođemo do načina kako da izvršimo akviziciju korisnika, kako da korisnici dođu na platformu. To što su oni došli na platformu ne znači da će tu i da ostanu. Tako da imamo drugu neku fazu kojom se bavimo da te korisnike aktiviramo na platformi, zavisi opet od produkta. Postoje produkti koji imaju neki besplatan probni period ili skroz besplatnu verziju, pa imamo sa, ne znam, one time fee gde neko kupi produkt, samo jednom plati, ili imamo mesečnu pretplatu. Tako da u zavisnosti od tog modela i ovaj deo se razlikuje. Ali da kažemo da prva faza uvek bude
način akvizicije korisnika, drugo je da ih aktiviramo, onda da ih zadržimo na platformi i onda da ih konvertujemo u plaćene korisnike. To je neki put. Kvant rešava, sad mi imamo naš izazov da ovog dela retentiona, da zadržimo korisnike na platformi i sad se tu istražujemo šta su načini, testiramo neke nove, ajde kažem, tehnike, proces onboardinga poboljšavamo, menjamo user interface, tako da ono što je jako bitno da što pre, čim ste u mogućnosti, postavite neki sistem za praćenje produkt analitike, jer jedino na taj način, ako možemo nešto da izmerimo, možemo da reagujemo na to, tako da smo mi kod Kvanta vrlo rano krenuli da merimo razne stvari i onda da reagujemo na daj da kažem, te metrike i da menjamo produkt, jer toliko smo promenili i sam korisnički interfejs, nešto što je nam u početku bilo vrlo logično, korisnicima nije. I onda kroz te intervjue sa njima, gde ih damo da koriste produkt i gledamo gde su te tačke otpora, onda ih rešavamo promenom, tako da smo mi više puta redizajnirali kompletno korisnički interfejs, da smo došli do nečega što gde smo imali proces onboardinga od 3 sata, smo došli na proces onboardinga od 3 minuta. Gde smo u ovom prvoj varijanti korisnik nakon 3 sata našeg objašnjavanja, kao aha, da, kao da, razumem sad šta je kvant, došli smo do 3 minuta. Tako da to je bio vrlo bitan moment. A prvi klijenti u suštini, tražili smo ih kroz, aj kažem, krug prijatelja, gde smo mogli nekog da vučemo za rukav i da u alfa fazi još ga teramo da testira kvant, dok je još, kažem, nije baš bio ni upotreban produkt. Mi smo ga koristili vrlo intenzivno, iako je u početku bilo problema i bugova, ali u našoj firmi za razvoj kvanta i za neke klijentske projekte smo koristili. Neki drugi krug je bila jedna AppSumo kampanja. AppSumo je vrlo zanimljiva platforma koja nam omogućava da vrlo rano dođemo do korisnika. Tamo nudimo, recimo, lifetime deal za naš produkt. Znači, dajemo ljudima sa ogromnim popustom dajemo produkt da bi dobili što više feedbacka. Ljudi su tamo svesni da kupuju proizvod koji je u beti i onda i oni se trude da daju što bolji feedback da bi mi njima dali bolji produkt. Tako da druga grupa korisnika je došla sa tog marketplace-a. Što mislim da nije loš neki početak za svaki produkt, da proba da se uključi takav marketplace da dobije što više feedbacka. I sada već neki, kažemo, treći krug ka korisnicima, došli smo do, sa raznim nekim kampanjama, došli smo do toga da ljudi već dolaze sami na platformu kroz ili neke organsku pretragu, pošto Kvant ima dosta integracije u neke dizajn alate, dolaze nam sa marketplace-a, recimo od Figme, sa takvih nekih mesta. To nas je vrlo iznenadilo, primjer sa Figme marketplace-a smo dobijemo jako dosta korisnika, tako da u zavisnosti od produkta, ako pravite plugin za WordPress, stavite ga na marketplace, sigurno će veliki broj korisnika doći odatle. Mene šta je interesantno, baš koji su načini kako vi budućim korisnicima sve objašnjavate šta to vaš proizvod radi, je to blog, je to video, je to tutorial, je li to, šta smatrate da je ili u određenim fazama najvažnije ili uopšte najvažnije, šta najviše daje rezultata, šta je to što vaš proizvod najviše približi nekom potencijalnom kupcu od sadržaja? A ono što smo mi u startu forsirali je to da napravili smo neku Kvant akademiju koja uključuje video tutoriale. Mislim da video tutoriali, ipak ljudi ih najčešće najviše vole to da gledaju. Mislim, ja opet gledam, recimo moja preferencija je da mi je lakše pročitam blog članak, jer mogu preskočiti delove koji me ne zanimaju. Ali ono što sam rekao malo pre, ne treba gledati na sebe kao na repera, ljudi ipak više vole da vide video tutorial. Ali ono što mislim da, mislim, što sam naučio usput, je da
nešto opet što ja nisam lično voleo, kad krenu da mi stižu neki mailovi, kad se registruje neki servis, pa onda krene email sekvenca, jeste znali ovo, pa mislim, meni je to uvijek bilo, gledao sam na to kao na spam, ali sad gledam totalno drugačije, zato što email je vrlo bitan kanal komunikacije sa korisnicima i treba posvetiti ozbiljnu pažnju da se ti razni tipovi emailova koje sistem sam šalje korisnicima da budu jako dobro smišljeni i da imate neke grupe, ajde kažemo, tih kampanja, zato što postoje jedna grupa emailova koji se zovu transakcioni i to je ono što servis šalje u smislu da ste se registrovali, da vam je naplaćena mesečna pretplata, da ste zahtevali reset lozing ili takvi mailovi. Oni stižu standardno sa sistema i to su transakcioni mailovi. Druga grupa mailova su onboarding sekvence. Znači, ako imate free trial, i free trial traje 2 nedelje, i taj period free triala koji trebate da definišete nije nešto što bi rekli, e, ajde, ovo ćemo da kažemo 2 nedelje, zbog čega? Znači, vi treba da uzmete da taj free trial traje onoliko koliko vam treba vremena da korisnika dovedete do aha momenta. Aha moment je ona tačka kad on razume vrednost produkta i razume kako može njemu to da olakša rad i onda je najbliži kupovini u tom momentu. Ako mi ne uspemo, free trial traje 2 nedelje i mi ne uspemo za 2 nedelje da ga dovedemo do tog momenta, onda nam ili nije dobra onboarding sekvenca ili je kratak period. Ona treba staviti ili 3 nedelje ili 4 nedelje. Tako da taj bitan aspekt je ta onboarding sekvenca gde ga mi provodimo kroz razne funkcionalnosti. Ukoliko možemo da je prilagodimo na ponašanje korisnika, to je još jedan nivo iznad. Znači, ako vidimo da recimo 3 dana nakon registracije korisnik nije kreirao ni jedan projekat na Kvantu, mi smo to recimo tako napravili, mi mu šaljemo mail sa video tutorialom kako da napravi projekat. Tako da, bitno je definisati neke ključne tačke koje ga dovode do tog aha momenta. Ako je to za kvant, na primjer, prva ključna tačka je kreiranje jednog kvant projekta. Druga ključna tačka je generisanje nekih dizajn aseta iz tog projekta. Treća ključna tačka je da podeli projekat sa nekim. Tako da mi smo definisali neke te milestone koje hoćemo da korisnik prođe i onda vodimo računa da je svaki korisnik za te 2 nedelje prošao kroz te tačke. Ako nije, pokušavamo sa email sekvencom da ga aktiviramo da to uradi. Tako da to je jedan način, a drugi način je kroz sam interfejs platforme gde možemo da imamo saturation na različite načine ili kroz nekog chat bota koji bi se ponudio da ga opet provede kroz te korake ili nešto što bi objasnilo neke elemente interfejsa. Svakako, mislim da obe stvari treba da se dopunjuju. Samo još jedno pitanje, vezano za tehnologiju rada, tehnologiju softversku koju koristite, tu menjali, od kako ste krenuli da menjate okruženje i tako dalje? Pa nismo mnogo, u suštini ta arhitektura koja je postavljena u startu i danas je samo jedna dograđena. Ono što je izazov kod Kvanta je što Kvant trenutno ima oko 20 podprojekata, znači svaka ta komponenta imamo, jer mi trenutno podržavamo dosta dizajn alata, kad je u pitanju, na primjer, ilustrator, podržavamo 9 verzija, odnosno 3 verzije ilustratora koje treba da kompiliramo za Windows, za macOS i za macOS ARM varijantu. Tako da, cijel taj build proces je jako kompleksan postao vremenom. Tako da smo morali da automatizujemo sve te neke procedure. Tako da, ajde kažemo, taj neki back Kvanta je u suštini taj neki Git server, neki CDN server koji nam čuva sve te design asete. Imamo ovo što korisnici vide, taj web deo, on je u suštini JavaScript tehnologija za front-end, mi Vue.js koristimo, back je pisan, odnosno ta API aplikacija je pisana u PHP, u Laravel framework, onda imamo neke Go komponente, imamo, ali najteži deo onako, gde smo imali najviše izazova je bila ta aplikacija, odnosno plugin za Illustrator i Photoshop koji smo morali u C++ da radimo. Tako da je to najizazovnije bilo. Podsećemo vas na što je pitanje. To jeste što je rekao nešto da ne spričate. Inače, ako mogu da znači,
kolega Boro Trisma, ali inače koliko već godina to ide, u izazovima softverskih projekata, lokalizacije, prilagođavanja, korišćenja i tako dalje, prilično dugo, sa velikim iskustvom i velikim značajem zaista za naše tržište, od početka, tako reći, kompanije, jer kad se pogleda, nekako vas palo da ste uvijek na nekim svi pozicijama. Da, kao i Marko, nekog dana davno smo krenuli kad još praktično ničega nije bilo, pa je onda to trebao neko voditi. Mislim, da bilo nas je jako malo i onda sam bio to ja. Sad, ja sam vam iz generacije, rekao bih u prosjeku, vaših roditelja. Praktično to znači da ja sam se susreo sa Microsoftom i to je bitno, to je stvarno bitno. Kad sam se ja susreo s Microsoftom, Microsoft nije bio toliko veći nego što je Quant danas. Znači, to je bilo preduzeće koje je bilo potpuno skroz nepoznato. To je bilo u tom vremenu, u toj IT industriji, uglavnom su, znači ja sam bio rođen u dobu mainframe-ova. I onda smo davno, u 80-im, su počeli dolaziti prvi PC-evi i znači praktično niko nije imao PC-a. I onda i od ljudi koji bi imali PC-eve i tih je bilo jako malo, mislim, otprilike je tad ljudi koji su imali PC-eve bilo otprilike toliko koliko ljudi u Novom Pazaru koji imaju helikopter ili neki avion. Praktično nije bilo. I ona grupa ljudi koji su to imali, niko od njih praktično nije znao za Microsoft. Svi informatičari tada su imali u glavi ime IBM. Znači, i Microsoftove aplikacije koje su danas potpuni standard, daleko od toga da su tada bile najproširenije unutar te male grupe ljudi koji bi koristili PC-eve. Znači, Word i Excel pre 30 godina, od ljudi koji su koristili tekst procesore, praktično niko nije koristio Word i Excel, nego su koristili neke starije aplikacije kao Word Perfect, Word Star ili Lotus, Lotus Spreadsheet. Znači, Microsoft pre nekih 35 godina bila jako malo preduzeće i bavili se nekim razvojem softvera i daleko od toga da su bili vodeći u tome. Bili su drugi koji su imali bolje produkte, savršenije i puno više korisnika. I sad, to baš svedoči tome koliko je bitno organizovano se baviti time. Znači, nije dovoljna ta početna ideja koju je Marko imao, šta bi bila ta korisna funkcionalnost, nego onda je taj, kažemo, organizovan rad iz dana u dan, iz godine u godinu, pa nekako poput studija. Kod studija svi znate da postoji na početku cilj, želimo postići, doći do diplome ili u vašem slučaju i u tvojem slučaju do doktorata, i to je dugačak put, on traje od prvog razreda osnovne škole do doktorata, traje pa koliko? Pa 15-20 godina može da potrebe, da. Kod studija je ono što dođe dobro kod studija je da postoji studijski plan. Zna se šta i kada je potrebno napraviti. Sad kod startupa, težak zadatak u startupu je što startup nema taj plan, niko nije za njega pripremio taj plan. Sad u studiju, rektor i vi ste pripremili plan studija i sad onda studenti i mi studenti, nama je tačno jasno šta i kako i kada.
A za startup je baš to, taj plan. S jedne strane treba znati da je to tek na duge staze, tako da je to neka kombinacija, ti si trčao na ove srednje staze, to je negde, treba biti i brz i trčati na duge, treba trčati brzo na duge staze. Znači, ja sam se bio upoznao sa Microsoftom, ponovit ću sad po neki put već, to je stvarno bilo malo preduzeće. Bio sam sa Billom Gatesom, sam bio u nekoj sobi koja je bila manje od te, bilo je manje ljudi u tome i stvarno je, Marko me baš podseća na Billa Gatesa tada, mislim da su bili otprilike istih godina, on je, kad sam ja bio sa Gatesom, imao otprilike toliko godina koliko ima Marko sada. I dobro, ja sam se onda bio upoznao sa Microsoftom kroz lokalizaciju, znači prevođenje tih aplikacija u jezike u tom regionu. Time smo krenuli praktično takođe pre 30 godina. Tako da sve u svemu vidim tu dosta zajedničkog između start-upova i studija i baš je sjajno da je u vašoj okolini postoji i univerzitet, fakultet i profesor Plojević koji spaja ovaj akademski dio sa poslom. E sad kad pogledate neke, kad čitate, ima dosta knjiga koje su napravljene, da vam otprilike, ako ste u start-upu, objasne koji su te neke faze koje treba da prođemo. I pročitao sam neke od njih, trudio se da shvatim. Međutim, ovo što vi govorite, nije kao u studijama, svi studenti prolaze isti studijski program. I onda je mnogo lakše da vi znate i merite dokle ste, šta je sledeće i tako dalje. A u startupu skoro da nemate identičnog puta svakog pojedinačnog. Da, ima to, kod startupa je to da startup treba da dnevno usavršava svoj studijski program. Sad, kod studija napravi se studijski program i prati se ga, onda se ide po njemu, a ovde svaki dan je nešto novo, pa treba na svakih nekoliko dana, ili možda ne toliko često, ali prilično često, pogledati šta sad, da li se pomeramo napred ili ne. Znači, to prilagođavanje. Sad, kod studija manje je prilagođavanja i razmišljanja šta je sledeći korak, a tu kod start-upa toga je više. Kako bi ja rekao, mislim, u suštini, ajde kažemo da jedan deo je vrlo neizvestan, ali onda kada uđemo u sistem saradnje sa nekim investicionim fondom, onda otprilike se dobije neki put koji bude vrlo sličan onda svaki start-up. Da se čujem s pitanjem, imam dva pitanja. Prvo pitanje je, svi kažemo ideje najviše je važna, zna i tako dalje, i kad ja imam ideju, prvi izazov s kojim se mi susrećemo je da li ja smijem drugom da je pričam. To je prvi izazov. I ko su ti koji su oni koji će vas podržati, koji su ti koji vam u poslovnom smislu mogu naneti štetu. Tako da, s kim to čovek koji ima ideju, a ima domensko znanje, kako da krene uopšte to, kako da nađe prvog kolegu, saradnika, prijatelja, partnera, kako taj deo ideje od toga da prva, koji su ti prvi izazovi operacionalizacije na početku, to je prva stvar, i druga stvar je šta sve, eto vi spomenuli investitora, koliko ja detaljno treba da pričam o svojoj ideji, na primer, kada odem na neki investor pitch, i koliko je tu rizik, a to mi stalno mislimo da ono što mi imamo je mnogo vredno, i koliko je tu rizik da neko to sve odsluša i bude brži u razvoju proizvoda koji ja hoću da razvijem. Znači, prvo je kako da krenem to od ja, firma, ja, startup ideje, pojedinac u mojoj glavi, do prvih tih nekog tima, a drugi je
koliko kad sve to počnemo da, ovaj, da razvijamo, koliko je i kad i gde o tome treba da se priča i da li postoji ta mogućnost da će neko to da preuzme i da brže razvije nas? Ja nemam taj strah za to da će neko krasti ideju. Mi nikad nismo imali problem da pričamo o kvantu i tehnologiji, jer neko može možda trenutno nešto da iskopira iz toga, ali ne može da iskopira ono što je u vašoj glavi, jer ti znaš koji je, kako si zamislio produkt do kraja. Ali ne mogu da kažem da nije bila jedna situacija, to ću da ispričam sa jednim prošlim startupom koji smo razvijali, gde smo imali, ajde da kažem, razgovor sa nekim potencijalnim partnerima, gde smo im predstavili tehnologiju do kraja, isto tako skroz otvoreno. U pitanju je bio neki startup koji je bio platforma za, ajde da kažem, word of mouth promociju nekih brendova na društvenim mrežama korisnika. To je tada moglo da se napravi zato što su društvene mreže bile otvorenije i kroz te njihove API-e su nam dozvoljavale da imamo mnogo više nekih podataka, metrika i mogućnosti. Taj startup je živo dok je to moglo tako da se desili kroz neko potencijalno partnerstvo. Mi smo njima otkrili kako to u suštini radi, da nismo uspjeli da se dogovorimo o partnerstvu, da bismo vidjeli da nakon godinu dana su oni izašli na tržište sa proizvodom koji je obećavao iste stvari, ali nije radio baš tako. I onda su oni vidjeli da su potrošili vreme, ali nisu došli do rezultata i onda su nakon godinu dana htjeli neko partnerstvo. Tako da mislim da ipak ta vizija koja stoji negde u glavi ne može da se ukrade, iako neka možda osnovna ideja. Sad kad kažem u biznis smislu, ideja vredi 5%, ideja bez realizacije ništa, tako da taj deo realizacije je mnogo. Mislim da ljudi trebaju što više priču o idejama i da onda oko ideje se skupi neka ekipa. Ono što je možda najlakši put je da ideja bude nešto što ipak u nekom startu možete da radite projektno za nekog klijenta i da taj razvoj bude pokriven sa neke strane, da dobijete deo pokrića troškova kroz to što radite nešto za nekog klijenta, a onda od toga pravite proizvod. Tako da to je možda bolji put, jer onda u startu imate veći nekog klijenta koji koristi nešto što će biti nalik na taj proizvod. Mi smo krenuli sa ekipom, naš put je bio malo drugačije, smo mi krenuli to da razvijamo u okviru servis agencije. Pa je onda su ti ljudi već bili tu, nismo morali da ih tražimo van toga. U smislu tog nekog početnog razvojnog tima. A onda smo usput došli do partnera sa kojima se poklope neke biznis vizije, kao što je Rocky, kao što je Borut, onda onda sam produkt prestane da bude toliko bitan, već taj neki biznis development deo postaje da bude značajniji. Ja imam još nešto, ne smijem odmah da pitam. Ćete vi još nešto da kažete ili da pitamo još kolegi, da li imaju oni neko pitanje, komentare ili nešto? Možda oko te to zaštita ideja. Sad, kako ideja nije dovoljno, kako ideja uglavnom nije dovoljno, verovatno, mislim, postoje možda neki projekti gde je dosta toga, samo unutar ideje, ali uglavnom se radi o tome da treba onda ideju pretvoriti u proizvod. Tako da je neophodno je, jer ne može pojedinac, uglavnom je tako da pojedinac ne može napraviti, ne može da daleko od toga da bi mogao napraviti sve sam. Tako da je u stvari neophodno razgovarati i objašnjavati drugima o ideji, o idejama i pokušati se s njima dogovoriti da bi oni učestvovali u građenju onda od te ideje. I dobro, unutar toga postoje ti takozvani ugovori, kako je na srpskom, ovi NDA-evi, kako to zovete? Ugovor o poverljivosti podataka. Da,
da. Znači, to postoji, to se može koristiti i sigurno treba razgovarati sa drugima o idejama i pokušati se dogovoriti da bi učestvovali u izgradnji onoga od ideje. Uglavnom je tako da ako ja nekome sad kažem da imam ideju da izgradim neboder, mislim, i drugi su se toga, i dosta često je tako da su se i drugi, da je to nešto očigledno, pa su se i drugi toga setili stvari o tome kako to napraviti. Da. Hvala najpuše. Izvolite, će neko od vas nešto da pita, pa komentariše bilo, pojedno, izvolite. Imam sad pitanje za Paolove. Kao što je Šeki predstavio ranije, imamo svakako naš startup koji smo isto krenuli već neko vreme da razrađujemo, to već godinu i nešto. I već se polako dešava taj neki shift sa jedne velike vizije koju smo imali, za koju smo shvatili da treba mnogo novca. I onda do toga što ste vi prvi pomenuli, ok, šta je taj MVP? U stvari sad izgradimo taj MVP koji će moći da odradi, da predstavi ideju dovoljno dobro i da obeća, naravno, da može da poraste na nešto veliko. Meni interesuje šta se dešava u te prve dve godine. Znači, vi ste pomenuli, znači, prve dve godine ste gradili taj MVP. E sad, u kontekstu toga, da li ste i vi imali tu priliku da u stvari vaš klijent za kojeg ste radili u stvari finansirao taj proces razvoja tog MVP-a, ili je to bio neki bootstrapping da ste u stvari te dve godine u stvari nekako se sami snalazili za sredstva i vreme? Da, to je bio taj moment. Znači, bootstrapovali smo cijeli razvoj. Znači, u suštini svako slobodno vreme tima smo koristili za razvoj kvanta. Zato i trajalo možda dvije godine, možda bi trajalo i kraće, ali smo ipak morali da živimo od nečega. Radili smo standardne, kao servis agencija, sa klijente, pošto smo radili neke dizajn projekte i tehnološke, a onda svako slobodno vreme je bilo. Onda smo polako povećavali to vreme, onda smo odvojili jednog čovjeka koji se samo s tim bavio, onda je to raslo kako smo bili bliže tom MVP-u, rasli su i resursi koje smo odvajali u tom pravcu. Koliko si bio u tom inicijalnom timu? Pa ta agencija je, u tom momentu mislim da je bilo 7 ljudi, pa smo onda mogli da odvojimo i neko vreme. Da su svi učestvovali? Ne, nisu svi. Kažem, u jednom momentu je bio jedan čovek samo zadužen samo na tome da radi, a pre toga smo, ne znam, ono, pola čoveka radilo, ono, pola radnog vremena. Pola čoveka na kvantu, da, u početku. Mislim, kako smo bili bliži da je to ta ideja moguća, ono, odvajali smo više resursa. I onda kad smo bili sigurni da je to, e onda je već smo išli u pravcu i osnivanja kompanije i tih partnerstava sa ljudima iz Slovenije. Sad evo jedno, opet možda da se vratim i na onu priču o ideji. Mi smo recimo zadnjih pola godine razgovaramo sa jednim čovjekom koji je bio 10 godina vice president of engineering u Adobe. Jer nama je Adobe vrlo značajna platforma, jer smo u dizajn svetu. Mi nismo s njim imali potpisan NDA, na primjer, nego je cela ta komunikacija bila vrlo otvorena, ali kroz tih 6 mjeseci komunikacije sa njim mi smo promenili produkt na bolje. On je dao neki svoj doprinos i danas je partner u Quantu, tako da imamo nekog i takvog sad na našoj strani. Ja mislim da se odgovorio moje pitanje sljedeće koje ste htjeli da postavim jeste kako ste postavili više sigurni u svoj proizvod. U stvari to je bio taj razgovor sa ljudima iza toga. Ne, taj razgovor se desio u zadnjih 6 mjeseci, a mi smo, ajde kažem, pošto Quant već 5 godina kako razvijamo, nakon te dve godine razvoja, kad smo došli do MVP-a, bili smo u Ljubljani nekih 2 mjeseca, tada to je bio naš prvi odlazak tamo i onda smo krenuli po dizajn studijima i dizajnerima koje smo tamo znali da im pokazujemo produkt i da vidimo reakciju.
reakciju je uvek bila jako dobra, u smislu da su ljudi oduševljeni šta sad sa tim mogu, ali korišćenje onda bude problematično. Da, ljudi vrlo sporo su se aktivirali. Onda smo kroz neke dodatne intervjue shvatili da interfejs ipak nije intuitivan. Nama kao developerima je bio, jer smo napravili nešto što je ličilo na neku Git strukturu, ali dizajnerima nije. I onda smo skroz preokrenuli nešto u pravcu skroz vizualnog nekog interfejsa, gde sve ono drag and drop, tri klika i ništa od termina koje smo pre toga koristili u smislu copywritinga interfejsa, sve smo to promenili. I onda je to dalo skroz drugačije iskustvo i rezultat. Sad mi je jasnije, što sam rekao da imam više pitanja. Sledeće pitanje jeste vezano za partnera koji je već posle dve godine, dolazi partner ili partner dolazi sa svojom ekspertizom ili dolazi i sa financijama? Pa mi smo partnerski to posle, početna faza, jer prvi partner koji je bio, on nije danas tu Rok, njegova ekspertiza je business development deo i onda smo zajednički radili na tom aspektu, a u tom periodu smo bootstrapali to zajedno. Znači, ceo taj, početni razvoj od nekoliko godina, odnosno sve do momenta prošle godine kad je Borut ušao partnerski i sa investicijom, tako da je to bio taj moment, a pre toga je bilo su suštini bootstrapovan start-upa, tako da kažeš. Vezano za taj deo, pitanje, jel ste uradili validaciju, to ste ne validaciju, nego valuaciju start-upa, što već sad dolazite vjerovatno u fazi pičovanja i svega toga, koja vam je procena sad? Da, pa mislim, onog momenta kad dobiješ investiciju, onda već imaš neku cenu na firmi. Tako da, mi smo prošle godine, u tom, kad smo prošli taj proces sa tom nekom prvom friendly investicijom, znali smo da u tom momentu firma vredi milion. Sada možemo da procenimo, znamo šta smo sve uradili, ali to je opet samo naša procena. Da kažemo da smo možda sad na dva, ali dok opet ne dođe neka realna neki novac, da je neko spreman to da plati po toj ceni, ne znam, a ovo što znamo, to je bilo tako prošle godine. Taj proces, mislim, kad dođeš u moment da kreneš razgovore s investitorima, za mene je ceo taj proces bio totalno nepoznat pre toga i novi. Onda ja recimo trenutno imam 19. verziju pitch decka. Svaki razgovor sa nekim investitorom, ja sam pravio novu verziju. Jer uvek shvatiš šta je to što je njima bitno, neke stvari koje nisam razumeo tada, mislim, sad se to svede na nekoliko metrika koje su njima bitne, mislim, nešto što ja tad možda u startu nisam uvek razumeo. Onda ta neka razlika kako razgovaraš sa investitorima iz regiona ili iz Zapadne Evrope ili iz Amerike, totalno je drugačiji pristup tih fondova i drugačije su veličine tiketa. Kad sam pričao sa nekim koji je iz regiona, on mi kaže: pa da, za vašu fazu, za vaš start-up, tiketi su, ne znam, 50 do 100.000 evra. Onda kreneš da pričaš sa nekim koji je iz Zapadne Evrope, na primjer, on ti kaže: ne, to su 300 do 600.000. A onda dođe neko iz Amerike i kaže: to je 2 do 5 miliona. Tako da percepcija je totalno drugačija, opet i zavisi odakle fond. Ali taj neki put nakon ulaska fonda bude vrlo sličan. Onda oni posvete svoje neke resurse u smislu kako sad kompanija treba da se postavi. I ono što je cilj je da se taj novac potroši za neko definisano vreme. Jer zato i došle investicije. Pa, još jedno pitanje vezano za sami vaš pristup, što vi ste to prvo koristili kao agencije u timu i to ste krenuli da razvijate, evo koliko sam razumeo, mislim, to niste pomenuli, ali koliko sam razumeo da vi idete B2C, znači business to customer, a u suštini, znači, inicijalno ste krenuli da koristite to kao kompaniju, kao business. Ne, mi smo i B2C i B2B u suštini, zato što je produkt i za timove, za dizajn timove, tako da, mislim, ono što je jako bitno kad krećeš na tržište,
je da ipak definišeš neku usku grupu tih customera kojima hoćeš da se obratiš, jer u startu ne možeš svima da se obratiš i onda moraš da definišeš tog nekog idealnog customera za tu prvu fazu. I mi nismo značili B2B kao nešto što je sad za ovu našu fazu, jer da bi imali uspešnu prodaju ka biznisima, moramo da imamo veći prodajni tim. Ceo proces prodaje drugačiji kad se obraćaš kompanijama, on ne može da bude automatizovan kao ovaj kroz neki registraciju, subscription, ono, baciš karticu i taj proces, nego sa kompanijama je to drugačije i ceo taj onda prodajni ciklus je dosta duži kod kompanija, ali onda rezultat bude veći, ali to nije za našu fazu, za trenutnu fazu, mi se obraćamo samo B2C. Ja nešto da kažem, tu je upotrebljena je bila ta reč bootstrapping. Da, ili svi znate šta je bootstrapping? Pa bootstrapping je ako imaš čizme da sam sebe za kosu podigneš iz tih čizama. Ili drugče ili da sam sebe za kosu povučeš iz bazena. Znači, ono što je lijepo u tome je da nekako svi osjećamo da to nikako ne ide, da je to fizikalno nemoguće, ali ako se time bavimo, ipak ponekad ide. I naravno treba se baviti time, tako da mislim svakom može osjetiti da je to nekako nemoguće, ali svaki startup ako se time vešto bavi, onda ispostavi se da je nešto što ljudi ovako osjećamo u sebi da nije moguće, da je ipak moguće. Tako da je to baš bitno je da verujemo, da imamo tu veru da je nešto moguće ako na tome ozbiljno radimo i studiramo. Imam ja pitanje. Za Marko, da se zahvalim što ste došli ovim korisnim informacijama i savjetima. I Marko, htio sam da ti pitam, pomožemo na ti. Rekao si da ste posle dve godine imali MVP, ali da ste nakon još dve godine vam je trebalo za šta, da li taj MVP bio spreman u smislu odmah da se komercijalizuje, da korisnici mogu da ga uzmu i da ga koriste, ili su vam još dve godine trebale da napravite komplet taj interfejs? Da, u suštini nakon dve godine to nije bio baš upotreban produkt. Mi smo ga koristili interno, ali to što je bio core produkt, mi smo mislili da je to. Ali onda kad smo krenuli da razvijamo sve ostale stvari koje su potrebne oko toga, ceo taj deo platforme, ne znam, recimo payment gateway samo gde smo mogli da imamo plaćanje iz svih zemalja, da imamo generisanje, da imamo evidenciju subscriptiona, računa, onda, pošto je firma u Sloveniji, morali smo da imamo neku još poresku potvrdu računa, da koristimo neki upit njihove poreske uprave, integraciju u knjigovodstvo, znači samo taj deo je, na primjer, uzeo 6 meseci razvoja. Tako da, tek kad kreneš ono kao, ajde sad stvarno mi nešto još, da imamo šta nam sve treba, sve ono što smo morali da napravimo nakon toga je uzelo još 2 godine da bi to bio kompletan produkt. Kažem, ne u smislu ni samo to ko rešenje, nego i ovih nekih drugih stvari koje moraju da postoje. Znači, nakon 2 godine ste imali proizvod koji je mogao da koristi nekog koga je baš znao, kako kažemo, poznavao u smislu... Pa da, otprilike mi smo... Bezde neki propratnih stvari koje su neophodne za nekog... Da, mi smo morali to ručno kod nekog da instaliramo na računar, da onda mi prođemo taj proces sa njim onboardinga, tako da je taj
ipak nije moglo bude sve automatizovano, kao danas, da neko ode na sajt, da kaže free trial, da downloade, instalira i onda ceo taj build proces, pri nama je trebalo, ne znam, ceo dan da izbuildujemo novu verziju, kad nešto treba se promeniti, zato što nije bio automatizovan. Onda ceo taj deo automatizacije svih tih stvari, mislim, to je sve uzelo još dosta vremena. Onda integracija tih analitika različitih, mi imamo sad neki tool za marketing automatizaciju, pošto je marketing, mislim, tu kao developer nikad ne razmišljaš, sad se uhvatio za neku drugu temu, ali možda je bitno da kažem da sad sam u uverenju da dva marketira će mnogo pre i bolje napraviti biznis nego dva developera. Jer će oni angažovati dva developera koji će im rešiti ovo, a developer neće shvatiti dok zadnjeg momenta da mu treba marketing. A onda je već kasno, jer mi treba da krenemo da reklamiramo proizvod dok je još MVP. Može čak i pre toga. Da, recimo, to je, recimo, interesantno pitanje u kojem trenutku reći ovo je MVP u smislu da se ponudi korisnicima, jer ako može, recimo, taj neki proizvod da bude savršen, ali ako korisnik treba da prođe, da čeka sa dva, sad i vi ste imate neke ograničene resurse, pa ako se odjednom javi, ne znam, 100 korisnika, pa moraju da čekaju, i kad taj proces nije automatizovan, onda možda može da dođe do neke situacije kod korisnika gde. Da, pa to su sad različiti pristupi, opet u zavisnosti od produkta. Kod nas je bio problem što je dve godine, znali smo da će dugo da traje razvoj MVP-a, i onda nismo mogli ništa da kažemo dok nismo bili sigurni da smo mi napravili u stvari taj file format koji je 100% kompatibilan sa Illustrator formatom. To je bio izazov. Mi to nismo znali do kraja da će to biti 100% kompatibilno. Ali ako imate startup ili produkt koji može da devel team napravi za 3 meseca, ja bi onda prvo krenuo u marketing, napravio bi neki landing page gde bih rekao šta je produkt i krenuo u neke mini kampanje da vidim koliko su ljudi zainteresovani za to. Ako ima interesovanja, stavite ih na waiting listu za beta produkt. I kad skupite, ne znam, 100 lidova, 100 ljudi je zainteresovano, krenete u razvoj. Ako je razvoj 3 meseca, ako treba 2 godine, onda je druga taktika. Tako da u zavisnosti od toga, ali mislim da treba krenuti jako rano, čak i pre MVP-a u marketing i da se vidi kakav je odgovor, koliko su zainteresovani korisnici za taj produkt. Imao sam još jedno pitanje. Ste krenuli taj neki početna faza, koliko se razlikovala neka vaša vizija tog proizvoda, pa možda čak i tehnološki, koliko se menjale stvari, da li vam se dešavalo da u toku razvoja krenete nešto da radite, pa kažete, aha, ovo u stvari ne treba ovako da se radi nego drugačije. Koliko uopšte bilo tih nekih izmena, da kažem, kad uporedite tu neku vašu viziju proizvoda na početku i nakon, recimo, ćete... Da, to je skroz drugi proizvod danas. Znači, mi smo krenuli sa tom idejom GitHub za dizajn plus open source dizajn. Danas, mislim, to je stvar koju nismo uspeli da objasnimo dizajnerima. I onda smo skroz promenili narativ i verovatno ćemo ga još menjati, jer, ajde kažem, Quant 1.0 je bio to, GitHub za dizajn. Quant 2.0 je platforma za share i sync design asseta. I dalje Git tehnologija u pozadini toga. Tehnologija se nije mnogo menjala. Pa to funkcionalno je, znači, ostalo isto, samo... Pa, ajde kažem, interfejs je dosta menjao, ali sama tehnologija u pozadini nije. Taj deo user experience se dosta promenio i narativ ka ovaj kupcima. Ono što sad planiramo opet je da verovatno ćemo malo otići u pravcu nekog digital asset managementa, takvih nekih platformi, jer u suštini mi sa ovim sad što imamo, pokrijemo neki segment toga, ali to opet spremamo taj Quant 3.0 koji je opet neki shift u tom pravcu, jer smo sad kroz razgovore sa investitorima, njime je sad bitan koliko je taj total addressable market, koliko je to celo tržište. Kad smo u sferi digital asset managementa, to nas na onaj Gartnerov kvadrat stavlja u neku poziciju koja ima veće tržište. Tako da sad, to su drugi izazovi gde sad kroz takvu neke zahte mi opet menjamo, oblikujemo produkt i zbog, aj kažem, tog investicionog dela i zbog feedbacka korisnika. Hvala.
Hvala vam najljepše, ono, nije closing statement, nego ćete još nešto da što smo uspustili da kažemo, da kažemo. Ja. Pa, okej. Da kažem, kvant je na jako, na jako dobrom putu i sad ako neko bi pomislio da, neko možda misli da, da se može krenuti prema cilju ili da je neko može da bude na jako dobrom putu ako krene iz, ne znam, iz San Francisco, ali vidite, tu je kvant i kod kuće Marko u Rašci, to je vaš komšija i jer je on na jako dobrom putu, vidi se da je to moguće pokrenuti iz Raške, iz Novog Pazara i da jednostavno treba raditi, treba se baviti time. I još jednom, mislim da je stvarno velika sreća da je fakultet tu i da ima unutar sebe ljudi kao što ste vi i vi. Da. Pa mislim, ovo baš što je Borut rekao, kvant je na putu, sad, za sad mi ga vidimo kao dobar put, ali svaki startup ima stalno neke nove izazove i nas čekaju razni još neki izazovi, nije, mislim, priča nije još gotova, vidjet ćemo šta, u kom će pravcu to na kraju ići, ali tokom tog puta smo stvarno naučili mnogo stvari i verovatno bi neke stvari, mnoge stvari sad uradili drugačije, ali je ipak to neka, neko sad znanje koje je tu i, i neka škola. Tako da, mislim, ima dosta interesantnih sad i tema koje mogu da proisteknu iz ovoga, možemo, ukoliko nekom je interesantno, možemo i se pozabavimo neki drugi put nekim, ajde kažem, da se fokusiramo na neki aspekt toga, recimo taj pitch deck za investitore, kako to spremiti ili nešto tako, ali mislim da treba razvijati tu startup scenu i iskoristiti, iskoristiti iskustva nas koji smo nešto prošli ili mi da iskoristimo neka tuđa iskustva i da probamo da možda neke, da učimo na tuđim greškama, da eliminišemo neke buduće greške. Bez stalnik među vama ima znanja kojih u kvantu nema i dobro je razgovarati sa Markom oko toga kako bi tim koji razvija kvant bio snažniji. Kažem, oni su na dobrom putu, ali daleko od toga da bi imali sve. I sigurno je toliko tema koji neko izmed vas zna i ume, a kvant ne. Nisu loši zbog toga, ali to je jednostavno tako. Tako da sigurno treba, mislim, razgovarati o vašim startupovima i o saradnji oko kvanta. Hvala vam najljepše. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Program sufinansira grad Novi Pazar.